Moleban i paljenje badnjaka u hramu Uspenja Presvete Bogorodice ili Sabornoj crkvi u Zrenjaninu održan je u poslepodnevnim časovima. Molebanom su rukovodili sveštenici Srpske pravoslavne crkve, kao i sam protonamesnik Radivoj Nađelin. Da je zemlja prinela pećinu, narod djevu, pastiri da su prineli slavoslovlje koje su čuli od anđela i tako dalje, a mi možemo večeras da prinesemo čisto srce, ljubav i mir. Jer ovaj praznik jeste praznik ljubavi, praznik mira, porodičan praznik, a i svih nas zajedno. Mir Boži, Hristo se rodi i sreća nam Badnjaka. Paljenju Badnjaka je prisustvovao veliki broj vernika i male dece. Deca su od gradonačelnika Čedomira Janjića i njegovog zamenika Saše Santovca dobila poklone u obliku paketića. Uzvratila su korinđanje. Ajde, deca, da čujem šta ste vi spremili da korinđate. Nikola. Ja sam mali Iva, trči preko njiva. Njiva se zeleni i gazda se veseli. Daj gazda ora. Daj gazda ora. Ako nećeš, to biti da. Mora. Ako nećeš dati, ja ću Božić. A tebe. Bravo, bravo. Ajde. Istu pesmu. Ajde, ajde. Ja sam mali Iva, trči preko njiva. Njiva se zeleni, gazda se veseli. Daj gazda. Ora. Daj da, gazda. Ora. To biti mora. To biti mora. Vina i rakije, Božić je kod kapije. Vina i rakije, Božić je kod kapije. Bravo, bravo. Kako se ti zoveš? Miliša. Da čujemo šta si ti večeras spremio. Ajde. Ja sam mali poštar, zubić mi je oštar. Daj gazda devize da te ne ugrize. O, bravo, Uroš. Čestitajući Badnji dan, gradonačelnik Čedomir Janjić je uputio reči pomirenja i sabiranja oko Badnjaka. Danas se okupljamo sa svojim prijateljima, sa svojim najbližima, sa svojim porodicama i tako ovo veče i treba da provedemo. Drago mi je da se skupilo ovoliko ljudi u našem hramu. Siguran sam i na ostalim Badnjacima da neće biti ništa manje ljudi i to je dobra poruka da se sabiramo, da se okupljamo, jer samo zajedno možemo mnogo da uradimo, a planovi su nam ambiciozni i siguran sam da nam treba zajedništvo. I dok dogoreva Badnjak ovde u porti sabornog hrama u Zrenjaninu, Petrovgradu, Radio Televizija Santos vam čestita srećno Badnje veče.